Johana Špiri, Hajdi. 18. poglavlje. Zima u Selcu. Oko kolibe na planini napadao je tako visok sneg da je izgledalo kao da su prozori na zemlji, jer se ispod njih od cele kolibe ništa nije videlo, pa su i kućna vrata bila zavejana. Da je Čika bio gore, morao bi da radi ono što je Petar radio svakog dana, jer je uvek preko noći napadalo mnogo snega. Svakoga jutra morao je Petar da iskače iz sobe kroz prozor, pa ako ne bi bilo vrlo hladno, te se noću nije sve zaledilo, utonuo bi onda toliko u mekani sneg da se morao praćakati i rukama i nogama i glavom sve dok se iz snega ne izvuče. Majka bi mu onda pružila kroz prozor veliku metlu i njome je Petar gurao i čistio sneg ispred sebe dok ne stigne do vrata. Tu je onda imao najviše posla, jer je morao da odgrne sneg da ne bi ceo taj smet, dok je mekan, upao u kuhinju kad se otvore vrata ili se zamrzao, pa bi onda bili kao zazidani u kući, jer se kroz taj led ne bi moglo prodreti, a kroz mali prozor mogao je da se izvuče samo Petar. Ali kad se sneg zamrzne, Petar je uživao. Kad bi morao da ide u Selce, otvorio bi samo prozor, izvukao se i tako dospeo na čvrsto ledeno polje. Majka bi mu onda kroz prozor dodala sanke, pa bi Petar seo na njih i vozio se kud hoće i kako hoće, a u svakom slučaju stizao dole, jer se celom velikom planinom moglo sankati. Ove zime Čika nije bio na planini. Održao je reč. Čim je pao sneg, zatvorio je kolibu, pa sa svojom Hajdi i kozama sišao u Selce. Tu je u blizini crkve i škole stajala jedna velika zgrada koja je u staro vreme bila gospodska kuća, što se moglo poznati još po mnogo čemu, mada je ova građevina bila oštećena i oronula. Tu je nekad stanovao jedan hrabar ratnik. Služio je u španskoj vojsci i proslavio se mnogim junačkim podvizima, pa se i obogatio. Vratio se onda u svoje Selce i od plena podigao sjajnu kuću. Hteo je da stanuje u njoj, ali nije dugo potrajalo, a on u mirnom Selcu nije mogao da izdrži od osade, jer je isuviše dugo živeo u bučnom svetu. Otišao je i nije se više vratio. Kad se posle mnogo, mnogo godina pouzdano saznalo da je umro, preuzeo je ovu kuću jedan njegov daleki rođak iz doline, ali kuća je bila već oronula i novi sopstvenik nije hteo da je popravlja. Tako se u kuću useliše siromašni ljudi koji su plaćali mali najam, a kada bi se nešto na kući srušilo, za to nisu marili. Od toga doba prošlo je opet mnogo godina. Kad je Čika nekad došao ovamo sa svojim mladim sinom Tobijem, uselio se u ovu oronulu kuću i živeo u njoj. Od tada je većinom bila prazna, jer je malo ko umeo da se snađe u ovoj pustolini i da krpi rupe i pukotine kada se na njoj pojave. Zima u Selcu bila je duga i hladna. Duvalo je sa svih strana kroz sve sobe,
pa su se sveće gasile i siroti ljudi drhtali od zime. Ali Čika je umeo da se snađe. Čim se odlučio da provede zimu u selcu, uzeo je staru kuću pod najam, pa je ujesen često dolazio ovamo da sve u njoj udesi kako se njemu sviđa. Sredinom oktobra sišao je ovamo sa svojom unukom. Kada se u kuću ulazi sa zadnje strane, nailazi se na jednu sobu čiji je ceo zid bio srušen, a drugi do polovine. Nad tim dopola srušenim zidom još se držao jedan prozor s lukom nad sobom, a stakla tu davno nije bilo, a gust bršljan puzao se sve do polumračne tavanice. Tavanica je bila lepo zasvođena, te se moglo poznati da je ovde bila kapela. Odavde se ulazilo u veliku prostoriju popločanu lepim kamenim pločama, između kojih je rasla gusta trava. Tu su i zidovi bili upola srušeni, pa i velike delovi tavanice, i da nekoliko debelih stubova nije držalo njen ostatak, čovek bi pomislio da će mu se to sve na glavu srušiti. Tu je Čika daskama ogradio jedan deo, a ploče pokrio debelim slojem sena, jer je ovu staru dvoranu namenio kozama za staju. Zatim se išlo kroz razne upola srušene hodnike, te se moglo videti nebo i livada i put. Ali sasvim napred, gde su teška hrastova vrata stajala još čvrsto na šarkama, ulazilo se u veliku sobu koja je još bila očuvana. Tu su još stajala četiri snažna zida, obložena drvetom bez rupa, dok se u jednom uglu nalazila ogromna peć, koja se dizala skoro do tavanice, a na belim kaljevim pločama bile su naslikane velike plave slike. Tu su bile naslikane kule među visokim drvećem, a ispod drveća lovac sa svojim psima. Zatim tiho jezero sa senovitim hrastovima na obali i ribarom koji drži dugačku udicu. Oko te peći bio je banak, pa je čovek mogao lepo da setne i da gleda slike. Ovde se maloj Hajdi odmah svidelo. Čim je s dedom ušla u sobu, pritrčala je peći, sela na banak i ostala da posmatra slike na kaljevim pločama. I kako je pomičući se po banku stigla čak i za peći, njenu pažnju privuče dosta veliki prostor između peći i zida, u kome su bile postavljene četiri daske sa mnogo sena, pokrivenog platnom i svrećom mesto pokrivača. To je bila postelja za Hajdi. Hajdi je stala da kliče: "O, deda, evo moje sobe, ala je lepa, ali gde ćeš ti spavati? Tvoja soba mora da bude blizu peći da ti ne bude zima," kazao je deda. "A možeš da vidiš i moju." Hajdi stada da skače za dedom kroz veliku sobu, sve dok deda na drugoj strani ne otvori vrata koja su vodila u jednu malu prostoriju. Tu je deda bio namestio svoj krevet, a onda su dolazila još jedna vrata. Hajdi brzo otvori i zastade iznenađeno. Ogledala je neku vrstu kuhinje koja je bila tako ogromna kakvu nikad u životu nije bila videla. Bilo je tu mnogo posla za dedu i još mnogo ostalo da se uradi, jer su se u zidovima videle rupe i široke pukotine, pa je kroz njih vetar zviždao, ali su već mnoge bile zakovane daskama, pa je izgledalo kao da su svuda unaokolo u zidu mali drveni ormani.
i velika prastara vrata, deda je dobro učvrstio, te su mogla da se zatvaraju, a to je bilo dobro, jer se odavde ulazilo u jednu sasvim strušenu prostoriju punu korova, guštera i buba. Hajdi je uživala u novom stanu i već sutradan kad je Petar došao da vidi kako izgleda njihova nova kuća, Hajdi je znala za sve kutove i gde šta stoji, pa je mogla sve Petru da pokaže. Nije mu dala mira sad dok nije podrobno razgledao sve neobične stvari u ovoj kući. Hajdi je odlično spavala u uglu iza peći, ali je uvek mislila kad bi se izjutra probudila da je na planini, pa da mora odmah da otvori vrata na kolibi i da vidi da li jele ne šume samo zbog toga što na njima leži mnogo teškog snega koji pritiska grane. Zato je prvo svakoga jutra morala dugo da se obazire, sve dok se ne seti gde je. I svaki put je osjećala da joj na srcu leži nešto što je pritiska i muči, kad god bi shvatila da nije kod kuće na planini. Ali kad bi čula kako deda govori napolju s Belkom i Mrkušom i kad bi koze glasno i veselo zameketale kada je viču "Hodi ovamo, Hajdi", primetila bi ipak da je kod kuće, pa bi veselo skočila sa svoje postelje i požurila što je brže mogla u veliku staju za koze. Ali četvrtoga dana Hajdi je još ujutru kazala: "Danas na svaki način moram da odem do babe gore. Ne mogu toliko da je ostavim samu." Ali se deda s tim ne složi. "Ni danas nećeš ići, a ni sutra", rekao je. "Gore na planini sneg je debeo čitav hvat, a i dalje veje. Jedva će moći i Petar da se probije kroz te smetove. Malo dete kao što si ti, Hajdi, sneg bi sasvim zavejao i pokrio, pa ne bismo mogli više da te nađemo. Pričekaj malo dok se napolju zamrzne, pa ćeš onda lako moći da odšetaš do babe po smrznutom snegu." Hajdi je ispočetka mislila da će joj čekanje biti teško, ali dani su sada bili tako ispunjeni dužnostima da su neosetno prolazili. Svakoga jutra i svako poslepodne išla je Hajdi u školu u Selce i vredno učila svoje zadatke. Petra skoro nikad nije videla u školi, jer on mahom nije ni dolazio. Učitelj je bio blag čovek, te Petra nikad nije gradio, nego je samo s vremena na vreme ovako govorio: "Izgleda mi da našeg Petra opet nema među nama. Šteta, škola bi mu dobro došla. Ali ima mnogo snega na planini, pa mu je sigurno teško da prokrči put." Predveče, kad bi se časovi u školi završili, Petar bi ipak uspeo da prokrči put i posetio bi onda Hajdi. Posle nekoliko dana sunce se počelo probijati i bacati zrake na belu zemlju, ali je brzo opet zašlo za bregove, kao da mu se ne sviđa da gleda ovamo na zemlju tako dugo kao leti kada se sve zeleni i sve cveta. Uveče se pojavljivao mesec, svetao je veliki i blistao je cele noći nad širokim snežnim poljima, a sutradan izjutra zablistala je cela planina od podnožja do vrha kao kristal. Kad je Petar hteo da skoči kroz svoj prozor kao juče u duboki sneg, dogodilo mu se nešto čemu se nije nadao. Skočio je, ali umjesto da padne na meko, udario se tako jako o smrznut sneg da se i protiv svoje volje odvezao dobar deo puta nizbrdo kao da je na sankama.
Sav u čudu podigao se najzad na noge, pa i sve snage udario nogom po snegu da se uveri da li je zaista mogućno da mu se tako nešto dogodi. Ali zaista, bilo je tako. Ma koliko on udarao svojim potpeticama, nije mogao da odbije ni komadić leda. Cela planina je bila smrznuta i tvrda kao kamen. To se Petru mnogo svidelo. Znao je da je samo to bilo potrebno pa da Hajdi dođe. Brzo se vrati u kuću, ispi mleko, koje mu je majka baš stavila na sto, gurnu komadić hleba u džep i žurno reče: "Moram u školu." "Dobro, idi pa lepo uči," reče majka zadovoljno. Petar je opet izašao kroz prozor jer je zbog zaleđenog snega bilo nemoguće otvoriti vrata. Povukao je za sobom svoje male sanke, seo na njih i jurnuo nizbrdo. Jurio je kao munja i kad je stigao do selca još se vozio i dalje prema Majenfeldu, jer mu je prosto bilo žao da se zadržava kad su se sanke tako divno zaletele. Vozio se sve dok nije stigao sasvim dole u dolinu, pa se više ni imalo kud. Sad siđe sa sanki i obazre se oko sebe. Sanke su ga odvezle još dalje od Majenfelda. Tad se seti da će u svakom slučaju zakasniti u školu, jer su časovi već odavno počeli, a njemu za penjanje natrag treba skoro čitav čas. Zato nije morao da se žuri natrag i zaista nije se ni žurio, tako da je stigao u selce kad se Hajde već bila vratila iz škole i sela s dedom za sto da ruča. Petar je ušao i pošto je ovoga puta imao da saopšti jednu naročitu misao koja mu je jedina bila u glavi, mora je odmah na ulasku da je izrazi. "Onakav je kakav treba da je," kazao je Petar stojeći nasred sobe. "Ko? Koga to hvališ, generale? To mi je nekako ratnički zvuči," reče Čika. "Sneg, sneg," izjavi Petar. "O, sad mogu da odem gore do babe," radovala se Hajdi, koja je odmah razumela Petrove reči. "Ali zašto ti nisi bio u školi? Baš si lepo mogao da se dosankaš," dodala je odjedno Hajdi prekorno, jer joj se činilo da nije lepo šetati po polju kada treba ići u školu. "Daleko sam se odvezao sankama pa je bilo kasno," odgovorio i Petar. "To se naziva bekstvom ispod zastave," rekao je Čika. "I one koji beže treba povući za uši, jesi li čuo?" Petar uplašeno smaknu kapu s glave, jer se ni od koga nije toliko plašio kao od Čike s planine. "A ti si još i zapovednik čitave jedne čete, pa treba dva put više da se stidiš takvog postupka," nastavio je Čika. "Šta misliš, kad bi tvoje koze tako bežale, jedna na ovu, druga na ovu stranu, i kad ne bi tele da te slušaju niti da rade ono što je dobro za njih, šta bi ti onda radio?" "Tukao bih koze," odgovori odmah Petar. "A kada je neki dečak ne valjao kao neposlužna koza, pa ga zbog toga istuku, šta bi onda rekao?" "Tako mu i treba," glasio je odgovor. "Sad znaš, kozi i pukovniče, ako još jednom na svojim sankama odeš dalje od škole u vreme kad treba tamo da budeš, doći ćeš posle toga k meni i dobit ćeš ono što si zaslužio." Sad je tek Petar razumeo kako su vezu imale Čikine reči da je on taj dečak koji beže isto kao neposlušna koza. Bio je vrlo zbunjen ovim poređenjem i pomalo strašljivo zvirnu u uglove da vidi nema li tu nečega što on sam u sličnim slučajima upotrebljava za koze.
Ali sad poče čika hrabreći ga. Sad hajde za sto pa jedi, a hajde će poći s tobom. Uveče ćeš je opet dovesti obamo pa ćeš dobiti i večeru. Ovaj neočekivani preokret bio je za Petra veoma prijetan. Lice mu se razvuče od zadovoljstva. Posluša odmah i sede pored Hajdi. Ali devojčica od radosti što će ići babi nije mogla ni da okusi jelo. Veliki krompir i pečeni sa sire sa svoga tanjira dodala je Petru, kome je opet s druge strane i čika punio tanjir. Tako da je sad pred Petrom bilo čitavo brdo jela. Ali on je bio hrabar i jela se nije plašio. Za to vreme Hajdi je požurila do ormana da odatle izvadi kaput koju je dobila od Klare. Sad je bila odlično utopljena jer je imala i kapuljaču. Stade kraj Petra i čim je ovaj progutao i posljednji zalogaj, reče mu: Hajdemo sada. Krenuše odmah na put. Hajdi je imala mnogo da priča o Belki, o Marakuši, pa kako su njih dve prvoga dana u novoj staji dobijele da jedu i tužno bile oborile glavu, te ni glasa nisu puštale od sebe. Pitala je dedu zašto koze tako rade, a deda joj je rekao da je kozama isto tako teško što su promenile stan kao i njoj kada je sa planine došla u Frankfurt, jer koze, otkad znaju za sebe, nisu silazile s planine. Iz ovoga pričanja Hajdi je tela da izvuče pouku i za Petra. Trebalo bi, Petre, da i ti vidiš kako je to. Već su se približavali svome cilju, a za to vreme Petar nije progovorio ni reči. Izgledalo je kao da ga muči neka duboka misao, jer nije slušao kao što inače sluša. Ali kad stiguše do kolibe, zastade Petar i obrati se Hajdi malo bureći se. Pa ja više volim da idem u školu nego da dobijem od čike ono što treba da dobijem. Hajdi je bila istog mišljenja i nastojala je da održi Petra u njegovom uverenju. Unutra je sedela Petrova majka i karapila. Rekla je Hajdi da baba i preko dana mora da ostane u postelji jer je za nju isuviše hladno, a ne osjeća se dobro. Za Hajdi je to bila tužna novost, jer je baba uvek sedela na svome starom mestu u uglu. Zato sad otrča u sobu gde je ležala s tankim pokrivačem. E, baš se radujem, kazala je baba čim je čula da je Hajdi utrčala u sobu. Cela jesen i osjećala je u srcu neki potajni strah, koji joj je mučio skoro uvek kad Hajdi ne bi neko vreme dolazila. Petar joj je pričao kako je iz Frankfurta došao jedan nepoznati gospodin koji uvek ide na pašnjak i razgovara sa Hajdi, te je bila mislila da je ovaj gospodin došao svakako zato da bi Hajdi odveo. Mada je posle taj gospodin otputovao sam, baba se uvek plašila da ne bi neko drugi iz Frankfurta došao da odvede dete. Hajdi priskoči babinom krevetu i upita je zabrinuto: Baba, jesi li mnogo bolesna? Ne, ne, dete moje, umirivala ju je starica, milujući je nežno. Samo mi je zima ušla malo u kosti. A da li ćeš odmah ozdraviti kad otopli? Pitala je Hajdi. Hoću, kako ne bih, još i pre, pa da opet predem. Htela sam već danas da pokušam, ali ću sutra svakako, kazala je baba pouzdanim glasom jer je primetila da se dete ožalostilo. Ove reči umiriše Hajdi, koja se mnogo bila zabrinula, jer još nikada nije zatekla babu bolesnu u krevetu. Pošto je nekoliko trenutaka začuđeno posmatrala babu, ona reče: U Frankfurtu se ogrću šalom samo kad idu u šetnju, a ti, baba, misliš da se treba njime ogrtati kad se ide u krevet? Znaš, Hajdi, odgovorio je baba,
Uzela sam šal u krevet da mi ne bude zima, ovako mi je prijatno i toplo jer je moj pokrivač dosta tanak. Ali baba, nastavi Hajdi, tvoja glava je tako nisko. Trebalo bi da se malo podigneš, ne valja da ležeš tako nisko. Znam, dete moje, i sama to osjećam. I baba namesti glavu bolje i ispravi svoj jastuk koji je ličio na neku tanku dasku. Vidiš, ovaj jastuk nikada nije bio naročito debeo, a ja sam toliko godina spavala na njemu pa se zato sasvim spljoštio. Oh, što nisam zapitala Klaru dok sam bila u Frankfurtu za svoj krevet. Mogla sam ga ovamo preneti, kazala je sada Hajdi. U tom krevetu su bila tri velika debela jastuka, pa nisam na njima mogla da spavam, nego sam uvek s njih morala da skliznem da bi mi bilo niže. Pa sam se opet posle nameštala naviše, jer je rđavo spavati na niskom. Da li bi ti mogla pokušati da tako spavaš, baba? Da, razume se. Ugodno se leži i lepo se diše kad je glava visoko, rekla je baba, podižući se s mukom, kao da može da nađe više mesto. Ali ne govorimo sada o tome, treba da sam srećna što je ovo malo imam, jer drugi stari i slabi možda ni to nemaju. Treba da sam zadovoljna, ako ni zbog čega drugoga, a ono zbog onih lepih zamičaka koje uvek dobijam, pa zbog ove lepe i tople marame, a naročito što si ti tu, Hajdi, što se sećaš mene, voliš me i dolaziš mi. Hoćeš li mi danas što čitati? Hajdi istrča u drugu sobu i donese staru pesmaricu. Tražila je koju će pesmu čitati, jer ih je sada sve redom dobro znala, pa je i sama uživala da sve to opet čuje. Već mnogo dana nije čitala te stihove koji su joj bili dragi. Baba je ležala skrštenih ruku, a njeno lice, koje je isprva izgledalo tako zabrinuto, blistalo je sad radosnim osmehom kao da je presrećna. Hajdi odjednom zastade. Baba, jesi li već ozdravila? Upita je. Dobro mi je, Hajdi, dobro mi je kada te slušam. Pročitaj do kraja, hoćeš li? Posle nekog vremena dete opet reče. Već se smrkava, baba, moram kući, ali da znaš, radujem se mnogo što ti je sad opet dobro. Baba je uzela detinju ruku u svoju i čvrsto je stegla, a onda reče. Da, ja se opet radujem. Budem li morala još da ležim, ipak mi više neće biti teško. Vidiš, niko ne zna, ko sam nije doživeo. Kako je to kad čovek mora da leži sasvim sam? Mnogo, mnogo dana. I kad ne može ništa da vidi. Čak ni jedan jedini sunčev zrak. Onda padaju teške misli na pamet i čini mi se da više neće biti dana i da se više ne može živeti. Ali kada ponovo čujem reči koje ti govoriš i pesmice koje ti čitaš, tako mi dođe lako. U srce mi se useli svetlost i ja se opet radujem. Sad je baba pustila detinje ruke, a Hajdi, pošto joj požele laku noć, žurno pozva Petra da idu, jer se već bilo dobro smrklo. Ali napolju je blistao mesec na nebu i osvetljavao beli sneg koji je tako jasno svetlucalo da je izgledalo kao da opet sviće. Petar udesi lepo svoje sanke, sede napred, a Hajdi iza njega. Pa i jurnuše niz planinu kao da su dve ptice koje lete vazduhom. Kad je kasnije Hajdi legla na svoju lepu visoku postelju od sena iza peći, opet je mislila na babu, čija glava tako rđavo leži.
Mislila je o svemu što je baba govorila i o svetlosti koja je zbog njenih reči u babinom srcu zablistala. Mislila je još kako bi baba bila sasvim zdrava i kako bi je bilo dobro kad bi svakoga dana mogla da čuje njene reči. Ali znala je da će proći možda cela nedelja, a možda i dve, pre nego što Hajdi bude smela opet da je poseti. To je za Hajdi izgledalo tako tužno, da je jednako mislila šta da uradi da bi baba mogla svakoga dana da je sluša kako govori i čita. Odjednom joj je palo na pamet kako bi se tu dalo pomoći, pa se tako obradovala da jedva čekala jutro pa da ostvari svoju zamisao. Zatim se smirila u svom mekom senu i spavala čvrsto i mirno sve do samog jutra.